On est purgatoire. Oddio. Come si fa? Stava nekakvim biciklim. Nije baš taj. Baš nije stava bicikla. Pogledaj, a kako tam da... Anda, ova puta. O, ovo to nema ništa. Kaj tu ima? Kaj nešto tako što kaj imeno? Divno. Ljudi, nemam baš ništa posebno. Imam mi polako sad dole. A kako dole sad? Sad malo. To je. To je naša stara kuća. Ljudi, uspjeli smo da došemo do tamo. Imamo tu svjetiku koju smo malo svjetili. Idemo van do glava. Koliko je sati? Pola pet, ljudi. Pola pet sati. Znači 4 sata. I tih 2 minuta. Znači 4 sata i tih 2 minuta. Wow. Jebano, ono. To smo bili ja, Šego. Tako da... To smo opuštimali. Ne mogu vam malo... Do stare kleti naše. Mi malo tu šumiću, ne do stare kleti. Idemo tu malo šumiću da ima. Kaj sve to ima u šumiću? A kad bu potrebno, noš mama begati kući. Sad polako padaj nos. Sada nema nekoga iza nas. To moram da gledam. Idemo mi malo. E, sego, sego. Idemo malo. To neka malo poštivati. Sada malo. Kad bom imao štalak, onda bomo sve potoštima malo. Ono tamo bo štima, ovo bo sad tu malo štima. On je jako opašta biti sad u šumi sam. Jer nije da ne taj stan može biti.
Ja, pegula malo. I treba vam doći šumu. I gledam malo strašno, ali nema više. Dobro. Sada 4 sata i 35 minuta. Wow. Ja ovo napišem. Znači, snimamo od pola 5 do 5 sati. Tak. Imamo 5 sati i se bašemo u kući po noći. O, stvarno. Ovo stvarno jako jesivo. Znači bukvalno jako jesivo. Ovo nikad ne znam tako može biti. U šume. Tako da ovdje. Samo kukaj. U 4:36 minuta. Znači 4 sata i 36 minuta. Polako pada noć. Ovdje je ovo malo creepy. Ovo pojeti. Nešto se čuje u šumi. In 20 minuta. Ne, je. 10 minuta do 50. Ne, je. 10 minuta do 20. 10 minuta do 5. Wow. Ne, 20 do 5 je. Ljudi, 20 do 5 sati. Ne, mi je polako. Ja bih postalo jako kripi biti. Ježivo. Idemo mi ovdje polako. I tijelo. Ljudi, znači sada na ovo tu dijelo. Kako vam tu malo putek, tu mora tiho, znači tiho. Da me neko ne čuje. A čuje bude, ako pa neko stane buma, idemo buma što sada neko je. Ako neko ide, onda buma bježali. Jako ješ,
Gracias. Čujem koraka ovdje. Daleko se čujem koraka. Preko na pičku materno. Koliko je sad? 4 sata i 41 minuta je. Sada, znači 4 sata i 41 minuta. I 12 minuta snimamo. Nema mi kuće ljudi. To nije kupio ovdje. Prekao tatne. To smo sad čuo. Nijema me sad svati dok snimam video poslije. Pa sad snimam video, nemam sad. A šao. Izvinite ljudi. Tata zvao. A mi je to dugo. Jebati. Ne možemo. Ovo nekako je dugi put nas. I ne poti se. Znači, bukvalno imamo na ekipi. I sad tuta. Ne. Ja bolu nišu. Znači, opušćam se malo to svetlo. Htjelo mi se nekako gore popeti, a to ćemo još sad na to ovom. Oje, vadi, paš, auč! Sada je ovo se... Ovo su tunovi ovi. To nema mogli. Ja sam tu tunovi. A ja... Gova nemam kako. Uš. Kako je ovo su tunovi? Koje baš budu. To. Auč. I to. Auč. Ne imamo kako bo
Mama neke duge pumpače. Mama boli. Gdje nema trnova. Evo tu. Jesu tu trnovi. Jesu tu su iste. Ovo tu stane. Auć. A ne mogu baš razvoditi kada snimam. Zaprinjamo se. Ali nekako uspijemo. Dogodav se. Nekako. Auć. Oj, evo ti. Opa, opa. Što ću ovdje? I kao sad? To su trnovi. I tu su trnovi. Fuck. Uj. Treba bolj način. Da gleda dođemo. Ujebata kako su ovi. Tu ne možemo. I sad ja pitanje smrti. Iz života. Ujebati. Ajde sam pripiti se. Jebati. Ujebati. Bebe u puno zgane. Auč. Ombog ti. Nema me sad zvati ga dok snimam. Oni, ne možemo gore doći. Znači, ne možemo. O Bože, dragi. Ojebati. To su trnovi, oni. Oko mene. Sad sam se zajebo. A ne veze. Skoči tu. Uj. Ne mogu dugo izbora. Neko još iskakat dole. Ali možemo se zglasiti. A ne veze. Jebate. Evo polako je nekog mića. Tako da, ljudi. Hoću da dva videa spojim da ne dulim ovaj video.